Ferli tamo ispred. Tu gdje ja snimam, ti se jel? Ne bate, ne bate. Ajde. Ovako. Ajde sad vamo tu da to. Dobro, ajde sad tamo. Ja. Ajde. Ti nisi nikad do kraja išao, ti kažeš. Pa nije to dovoljno dubo. Ha? Ono mislim, da smo tu gum uzmemo i onda miševi kad potpuno doda izađe grane i čeka. Jer oni su imali tuda neke ruke. Uđu i nisu mogli. Od tuda im ovdje ove štuke, to je ovo svinja. Le. Nemam pojma, ima trebalo dosta neki. Ostavili smo mi tragovi. Ako god bude dolaze. Ne. Ajde.